Vi imate unutar vlasti, koliko god da ona deluje monolitno kada se gleda sa strane, ali ako iole znate za relacije unutar i ako malo zavirite, možete da zaključite da su oni u ozbiljnim previranjima i ozbiljnim sukobima. Trenutno je glavni problem relacija Gašić-Vučić. Ja to već jednu godinu dana sugerišem javnosti, jer to je nešto što bi moglo da doprinese krunjenju režima. Pored toga što je potrebno da i opozicija ima način da te ljude koji otpadnu može na neki način da privuče, asimiluje, postavi u funkciju promene vlasti. Sad trenutno, kažem, glavni je sukob Gašić-Vučić. Delom zbog tog sukoba je u Nišu se desili rezultati izbora kakvi su bili. Što se tiče Šapića, Šapić nikad nije srastao kao deo SNS-a, on je neko ko je, da tako kažem, oktrojsano i nametnuto rešenje. I on je u jednom periodu čak bio predviđen za preuzimanje Srpske napredne stranke da on bude predsedavajući. To još uvek nije isključeno, jer Miloš Vučević, iako je premijer, iako se pokušava podignuti, on nije čovek koji može da ima tu vrstu autoriteta. Pogotovo zato što nema neku vrstu međunarodne konotacije, podrške itd., pa ako hoćete i života van SNS-a i van tog okvira. Šapić, Gašić i slični, oni imaju. I ja verujem da u nekom momentu će se u celoj toj priči pojaviti i Igor Mirović, koji se sad malo povukao, ali mi deluje da i on nije još uvek rekao sve što ima da kaže. Tako da treba, naravno ne treba preuveličavati, ne treba ložiti ljude, ali svakako treba potpirivati te njihove unutrašnje sukobe, jer je to način kako se ljuljaju temelji. Znate, protivnika pobeđujete svojom snagom, ali i njegovim slabostima. Za sada uvek nas Vučić pobeđuje na naše slabosti. Hajde mi malo da radimo na njegovim slabostima i na ljudima koji njemu mogu da, narodski rečeno, doakaju. To je Gašić, to su Zvonko Veselinović, Milan Radojičić i generalno kriminalna sredina, u jednom delu vrlo verovatno i Šapić, delom i zbog njegovih karakteristika, to je izrazito sujetan čovek. Znate, videli ste ono kada je Vučić ih vređao sve, kada je govorio bez mene biste bili ništa, svi su aplaudirali sem Šapića. Pogledajte taj snimak. Svi su aplaudirali, rekli tako je, govna smo, ološ smo, u pravu si predsedniče, jedino je Šapić stajao jer valjda je jače od njega da prizna da je đubre i da ne vredi ništa, ipak je čovjek bio svetski šampion i najbolji vaterpolista sveta, pa opet, znate, ipak to nešto znači u životu. Ako ovim drugima ne znači, jer oni su svakako bili bednici, tako da je i mogu da se slože sa tima što im je Vučić rekao.